To je izuzetno dobra odluka koja u potpunosti oslikava besmisao onoga načina kako Srpska napredna stranka vodi službe državne bezbednosti u Srbiji. Dakle, od arhibota Srpske napredne stranke Nebojše iz Beograda, preko kupljenog doktorata na privatnom fakultetu, do šefa svih službi bezbednosti u Srbiji, put nije dalek ako ste verni dobri sluga Aleksandra Vučića. Dakle, to je poruka građanima Srbije, kako se u Srbiji može napredovati na funkciji. Znači, što više služiš Aleksandru Vučiću, što si spreman da se više poniziš i da te Vučić gazi, što si, dakle, verniji sluga, to više napreduješ i, naravno, to znači jedno obesmišljavanje naših najviših institucija, to znači upravo jedan veliki udar na naše službe bezbednosti, jer ako dve ključne, da tako kažem, državne funkcije, šefa BIA i koordinatora biroa za sve službe bezbednosti u Srbiji drže dva partijska čoveka, najbliža saradnika Aleksandra Vučića, jasno je da će službe bezbednosti u Srbiji u nastupajućem periodu biti stavljene u partijsku funkciju. Ja sam naravno siguran da u našim službama bezbednosti postoji ogroman broj profesionalaca i da ćemo svi zajedno uspeti da se izborimo protiv ovakvog ponižavanja srpske vojske, srpske policije i srpskih službi bezbednosti u celini. Ja vam kažem, Nebojša Stefanović je pre svega stranački bot Srpske napredne stranke. Drugo, njegov doktorat je pod sumnjom da je u pitanju plagijat. Treće, on je jedna partijska ličnost, nije profesionalac koji bi se morao naći na mestu šefa jedne tako važne državne, da kažem, funkcije kao što je koordinacija svim tajnim i drugim službama bezbednosti u Srbiji. Prosto, to nije mesto za partijskog čoveka, to je mesto za profesionalca. Srbija ima ogroman broj profesionalaca, ali oni ne mogu da dođu do izražaja zato što sva ključna mesta drže partijski ljudi. A to je nedopustivo posebno u službama bezbednosti. Šta zna Nebojša Stefanović o službama bezbednosti? I koju vrstu on znanja i iskustva ima po tom pitanju? Jasno je da je postavljen da bi partijski kontrolisao službe bezbednosti, kao u ostalom i Bratislav Gašić. Dakle, da li je ideja Srpske napredne stranke da partijski kontroliše službe bezbednosti i da ih stavi u funkciju borbe protiv opozicije, ili je ideja da se koordinira službama bezbednosti na način kako bi to profesionalno trebalo se raditi? Ja duboko verujem da je u pitanju partijska kontrola službi bezbednosti u Srbiji.